oko 150.000 ljudi pod oružjem, koji su spremni za opšte narodni rat do potpune pobede. Neka NATO agresori prouče mogućnosti naše vojske i naroda. Neka svaka treća puška pogodi cilj. To će biti gubici NATO i šiptarske terorističke snage. Stanje trajati koliko bude trajala okupacija. To je stanje trajalo i pod turskom okupacijom čitavih 500 godina. Ova neće moći toliko da traje, ali onog trenutka kad se ona završi, Kosovo će opet biti potpuno pod srpskom kontrolom. A nije reč samo o Kosovu, već i o Srbiji, jer će i ono što smo u zakletvi dali, ne želeći da u toj borbi damo i svoj život. Prema tome nas ne zanima koji je protivnik u pitanju. Mi znamo da imamo jednu otadžbinu i da je sada vreme da je branimo jer smo se opredelili za to i ako je sada izgubimo nikada je nećemo imati. A ako nismo spremni da je odbranimo onda možda i ne zaslužujemo da je imamo.